Pozdrav, evo jednog mog iskustva. Sinoć sam sestri objašnjavao događaje iz Biblije i kada sam legao da spavam cele noći, sam sanjao svakakve gadosti, tako da sam se uverio da demoni napadaju onoga ko se okreće na pravi put, jer nikada nisam sanjao tako nešto. Lepo što si pričao sestri sve to, ali prijatelju, moraš da se moliš Bogu za sebe, da te Bog sačuva od demona i od satanista, jer čim kreneš da radiš nešto pametno, demoni skaču da ti se krvi napiju. Što više radiš pametnih stvari, više te napadaju. Samo pogledaj koga u Srbiji najviše napadaju, odmah ćeš razumeti ko radi najviše Božje delo. Vrlo jednostavno, vrlo jednostavno. A ako si budala, neće niko te napada. Tako da, kad kreneš da radiš pametne stvari, jako je bitno da se moliš Bogu, da te Bog sačuva, da ti da mir, da ti da lep san, da ne sanjaš košmare, da te sačuva od demona. Znači, moraš da se moliš Bogu, molim te Bože u ime Isusa Hrista, sačuvaj me od demona. Moraš, molitva Isusu Hristu mora ti bude stalno na usnima. Razumeš, kratka molitva, ne ono maratonska, kratko se pomoliš i vrlo važno.